nekako u ovu priču ceo bend dospela preko prijatelja koji je pomislio da bi to mogao da bude dobar spoj, došla na audiciju i odmah se super spojila sa svim članovima benda i nekako sam u tom trenutku razmišljala ako želim da budem u nečijem tribute bendu, to nek bude Amy Winehouse, jer sam jako volila i dalje jako volim i poštujem šta je ona sve uradila. I taj neki jazz soul fazon koji ona imala je nešto što meni leži. Tako da eto, to traje već nekih godinu dana sam ja sa ovim bendom, iako su oni pre toga radili sa drugom pevačicom, sad ja imam priliku da prvi put nastupam ovde u Kotoru. I jako se radujem svim nastupima koje imam sa njima, a sa Amy nekako svašta nešto ja tu prepoznajem svoje u njenom izvođenju, ali i dosta toga različitog od mene, što je opet zanimljivo za izvođenje. Kotor kao grad nas je fascinirao. Ostao dva dana koncerta ovde na trgu Oružje u Kotoru. Mi idemo na pravi Depeche Mode. Tako da se mi, ovo je naša svirka zagrevanja. A inače, Kotor da je tradicionalni grad po ovim karnevalima. Mi kao karneval nekog glama i elektropop pozdravljamo i pozivamo sve. 22. Posvećujemo svoj opus Tvoje veče, pa posle Beatlesa, David Bowie, našem velikom uticaju, da kažemo, inspiraciji svih živih i neživih umetnika, definitivno, koje obeležavamo vreme koje još uvek traje. On je tu među zvezdama i uvek nas posmatra i tako da vidimo se. Nešto novo za naš grad, dakle, već slična dešavanja, slični koncerti su i bili negdje u našem okruženju i pogotovo u susjednim evropskim zemljama. U Kotoru je bilo nekoliko puta, koncerti su bili nekih tribut bendova, ali po prvi put, eto, jedan mali festival. Imamo 10.000 gostiju je bilo okruglo, dakle, više nego ikada kada je broj prijavljenih gostiju u pitanju u Kotoru. Mislim da su zadovoljni svi ljudi koji se bave turizmom i poslovima vezanim za turizam. Mislim da je pred nama dobra sezona i na nama je da se potrudimo da je organizujemo što bolje i da ovi ljudi koji su odlučili da provedu svoje vrijeme ovdje ponesu dobre uspomene i da nam se vraća. 23. krećemo sa tradicionalnim manifestacijama na koje su već navikli naši gosti. Rimska noć u Risnu, poslije nekoliko jednog perioda pauze Ribarsko veče u Kostanjici, nakon toga Morinska gitarijada, nakon toga mnogo nekih manjih manifestacija, zatim manifestacije Svina crkvice, imamo i sve to kao uvod u ljetni karneval od 10. do 12. avgusta i Bokešku noć koja ide 19. avgusta i to je ono što bismo rekli kao vrhunac dešavanja u našem gradu, ali generalno od dana do dana jako mnogo interesantnih dešavanja na teritoriji cijele opštine i sve o dešavanju, neki kalendar manifestacije i dešavanja svi zainteresovani mogu naći na društvenim mrežama i na sajtu turističke organizacije Kotor. My girl says I'm too sensitive.